Poznata još od davnina, na 5 km jugozapadno od Knjaževca, u ataru sela Rgošta, nalazi se Banjica, omiljeno izletište mnogih Knjaževčana, ali i stranih posetilaca. Pošto je usled epidemiološke situacije bazen zatvoren za posetioce, mnogi su rešili da spas od vrućine pronađu na Banjici i nisu zažalili. Ja sam rođeni u Knjaževčani, ali živim u Beogradu, tako da ja svake godine, sada još kao penzioner, dolazim redovno 3 do 4 puta po 10-15 dana. To je usloveno i još iz detinjstva. Ja sam ovde dovodio oca i majku u banju, jer je tu bila banja, tu su se lečili. Bili su bazeni pa su se lečili. Tako da ja to znam od 50. godina još. Inače isto je važilo, uvek je bilo kao neko izletište naše. Tu smo pored Timoka pecali ribu, a i to je ostalo sve. Evo, starinski, prisećamo se. Dokaz da je Banjica bila znana i našim precima jeste podatak da su se tu kupali rimski legionari, o čemu svedoče ostaci nekadašnjeg rimskog kupatila. O lekovitim svojstvima izvorišta na Banjici pisao je i austrijski putopisac Felix Kanic daleke 1864. godine. Detaljnom analizom utvrđeno je da u vodi konstantne temperature od 28 stepeni ima magnezijuma, selena, mangana, radona, fluora. Banjica, to je dar prirode, naš dar prirode. Imamo tu sreću da imamo u Knjaževcu tako nešto, jer sada kako vlada ova korona i bolest, ne bi imali gde da se okupamo i gde da izađemo. Ja dolazim tu 30 godina. Ja samo dolazim. A generacije unazad moja majka, pa baka, pa tako. Za mene je stvarno prelepa. Voda je prelepa, predivna. Ja imam zdravstveni problem i zbog toga i dolazim ovde. Imam povredu levog kolena i desne šake. Baš sam imala prelom, frakturu. I od kad sam krenula ovde da se kupam, meni je mnogo bolje. Ta lekovita voda, lekovita jeste i to mnogo. Mislim da svima prija, jer bude gužve do uveče, ja nekad ostanem do uveče, to se napuni, to bude baš ono, knap. Neko dolazi zbog bolesti, neko dolazi onako da se okupa jer sada nema gde da se okupa. Sve je to zatvoreno, to je jedini izvor tu, kod nas trenutno. Za Banjicu mnoge vežu uspomene iz detinjstva, mnogi imaju dugu tradiciju dolaženja, a neki su tu po prvi put. Česti su i strani gosti kojima prija lekovita voda ili vole da kampuju i uživaju u lepotama koje Banjica nudi. Ovo mi je prvi put, a inače dolazim svake godine u Knjaževac i kupamo se na bazenu, tako da sad, pošto bazen ne radi, sad smo došli. Ja sam samo po čuvenju čula da je pre nije bilo nesređeno, pa su sredili, ali pošto je nekako bazen mi se činio bolja opcija, onda smo išli tamo, a sad kad sam došla, prijatno sam iznenađena. Onako, mislim, ima gde, nije gužva, voda je lepa, okolo je sređeno, tako da je baš prijatno. Uprkos uređenosti ovog lekovitog izletišta, ima i onih koji su nezadovoljni neredom koji mnogi ostavljaju za sobom. Ipak, utisak je kod svih potpuno isti. Banjica je prelepi dar prirode. Prvi utisak je da smo morali da počistimo sami ispod stola i svuda pikavce, otvarače od flaša, jedno drugo, pa ne znamo gde ćemo sad s tim, pošto nemamo đubravnik. Ovde je stvarno prelepo, jedino je na nama da ne ostavljamo naše zaostavštine bilo kuda. Ja sam iz Zaječara, ovde su mi rođaci i mi smo ovde dolazili često. Ovde je stvarno divno. Na hiljade posetilaca ovde dolazi svake godine, tokom svih godišnjih doba. Mnogi koji su se kupali u ovoj vodi tvrde da im je pomogla i da su se izlečili od različitih bolesti kao što su išijas, reumatizam, bolesti disajnih organa. Osim lekovitog izvora, na ovom omiljenom izletištu Knjaževčana i mnogih gostiju uređene su i staze za šetnju, restoran i igralište za decu.